I pozdrav svima, dobrodošli u novi video. U ovom videu radimo zadatak odredi kosinus od alfa plus beta. Ako je sinus alfa jednako sinus beta, to je jednako 5 trinestine. I ugao alfa se nalazi između 0 i pi pola. I ugao beta između pi pola i pi. Dakle, potrebno je da nađemo kosinus od alfa plus beta. I mi sad ako primenimo adicionu formulu, kosinus alfa plus beta po adicionoj formuli je kosinus alfa kosinus beta minus sinus alfa sinus beta. Odnosno, to je dalje jednako. Sada ne znamo koliki je kosinus alfa i ne znamo koliki je kosinus beta. Ali u zadatku su nam dati sinus alfa da je 5 trinestine, znači ja ću umjesto ovog sinus alfa napisati 5 trinestine puta sinus beta je također 5 trinestine. Znači, morat ćemo da bismo rešili to koliko je kosinus od alfa plus beta da dobijemo koliko je kosinus alfa i koliko je kosinus beta. Kako ja mogu, na primjer, ako imam da mi je u zadatku dato sinus alfa, da je jednako 5 trinestina, da dobijem koliko je kosinus alfa. Mi to možemo da uradimo primenjući osnovnu trigonometrijsku identičnost, da je sinus na kvadrat alfa plus kosinus na kvadrat alfa jednako 1. Odnosno, nama treba konkretno kosinus, znači kosinus na kvadrat alfa će biti jednako 1 minus sinus na kvadrat alfa. Odnosno kosinus na kvadrat alfa će biti jednako 1 minus sinus alfa je nama 5 trinestine, pa će to biti 5 trinestine pa na kvadrat. Ovdje obavezno stavljajte zagradu, jer ovaj kvadrat koji imamo, da treći ovu peticu i ovu trinesticu, nemojte bez zagrade da pišete, jer bi onda ispalo možda samo ova petica se kvadrira. Kosinus na kvadrat alfa je jednako 1 minus 5 na kvadrat je 25, 13 na kvadrat je 169. Ovo jedinicu možemo i nju da predstavimo u obliku razlomka kao 1 kroz 1. Pa će kosinus na kvadrat alfa biti jednak. Ovdje želimo da ova dva razlomka dovedemo na najmanji zajednički da bismo mogli da ih oduzimamo. Najmanji zajednički za 1 i za 169 je 169, dakle sa 169 proširujemo prvi razlomak i to će biti jednako 169 kroz 169 minus 25 kroz 169, odnosno kosinus na kvadrat alfa će biti jednako, dole pišemo 169, a dole, a gore imamo 169 minus 25, kada ta dva oduzmemo dobit ćemo da je to 144, odnosno kosinus alfa će biti jednako korenu iz 144 kroz 169. Evo ovako, ja sam namjerno napisao ovo ovako, jer je ovo najčešća greška prilikom rada ovakvih zadataka koja se javlja kod učenika. Iz ovoga se ne dobije ovo, znači to je greška. Zašto? Zato što ovdje imate kosinus na kvadrat alfa. To je neka kvadratna jednačina, jer ovdje imamo kvadrat. Kada mi rešavamo kvadratnu jednačinu, trebalo bi da se dobiju dva rešenja. Svaka kvadratna jednačina ima dva rešenja. A ovdje mi kad budemo rešavali, dobit ćemo samo koren iz 144 kroz 169, znači dobit ćemo jedno rešenje. Praktično smo i drugo rešenje izgubili. Nemojte dozvolite da prilikom rešavanja ovih jednačina vam se jedno rešenje izgubi, nego pišite oba ta dva rešenja. Znači, kosinus alfa će ovdje biti jednako plus minus koren iz 144 kroz 169, odnosno kosinus alfa će biti jednako plus minus, prvo rešenje plus, drugo minus, koren iz 144 je 12, a koren iz 169 je 13. Dobili smo dva rešenja. Ali da li ih oba prihvatamo, da li ćemo možda neko da prihvatimo, neko da odbacimo? Da bismo dobili odgovor na to pitanje, gledamo onaj deo teksta zadatka koji nam je potpuno nejasan. Znači, kad krenete vi da čitate tekst zadatka, bude vam nejasno, pa šta će nam ovo? Recimo, ovako glasi tekst zadatka, tu imamo ovo alfa, da je između 0 i pi pola. Ne znate šta znači, to je zbunjujući deo teksta, a to vam zapravo
omogućava da prilikom izrade ovog zadatka, kada dobijete dva rešenja, da prihvatite jedno od ta dva rešenja, a drugo da odbacite. Ovde vam kaže da je ugao alfa između 0 i pi pola, odnosno da je ugao alfa između 0 i 90 stepeni, dakle ovde je 0, ovde je 90 stepeni. Postavlja se pitanje kakav je tu kosinus, da li je pozitivan ili negativan za sve uglove od 0 do 90 stepeni. Kosinus će biti pozitivan, zašto? Zato što se on čita na x osi, a bukvalno svi uglovi od 0 do pi pola, odnosno 0 do 90 stepeni, imaju vrednost kosinusa između 0 i 1. Znači, prihvatamo ovo pozitivno rešenje, dakle kosinus alfa će biti jednako 12 trinestine. Dobro, dobili smo kosinus alfa da je 12 trinestine, možemo odmah ovde da zamenimo, puta, a sad je potrebno da dobijemo kosinus beta. Kosinus beta opet dobijemo na sličan način, imamo da je sinus beta jednako 5 trinestine, opet, ako želim da dobijem kosinus beta, primenjujem osnovnu trigonometrijsku identičnost, ali nećemo stavljati ugao alfa nego ugao beta, dakle biće sinus na kvadrat beta plus kosinus na kvadrat beta da je jednako 1. I praktično, s obzirom da je ovde sinus alfa i sinus beta da su jednakih vrednosti, bukvalno ovo ovde sada kada budemo vratili biće skoro identično kao i ovo ovde, samo što ćemo umesto ugla alfa pisati ugao beta, znači bukvalno svaki ovaj red nadalje možemo da prepisujemo, ali ja ću to da izbegnem, pa ću doći recimo do ovog dela ovde, kosinus na kvadrat beta jednako 144 kroz 169, dakle bukvalno isto će se ovde raditi, samo što neće biti slovo alfa nego slovo beta, znači ove redove 1, 2, 3, 4, ajde da izbegnemo da ih pišemo. Opet ovde imamo kosinus na kvadrat beta da je 144 kroz 169, odnosno kosinus beta jednako koren 144 kroz 169. Opet greška. Kvadratna jednačina je, očekujemo dva rešenja. Morate da stavljate obavezno plus i minus. Kosinus beta je jednako plus minus koren 144 12, koren 169 13. Gledamo gde nam se nalazi ugao beta. Ugao beta, možemo i na ovoj istoj slici, ugao beta između, između pi pola i pi, znači to je između 90 i 180 stepeni, to je drugi kvadrant, kosinus u tom drugom kvadrantu je negativan jer je tu između 0 do minus jedinice, znači prihvatamo ovo negativno rešenje, uzimamo sa minus, dakle kosinus beta će nam biti jednak minus 12 trinestina, minus, ovo već možemo sada pomnožimo, 5 puta 5 je 25, 13 puta 13 je 169. To je sada dalje jednako, 12 puta minus 12 je minus 144, kroz 13 puta 13 je 169, minus 25 kroz 169. To je sada dalje jednako, minus 144 minus 25 je minus 169 kroz 169, pa možemo skratimo 169 i 169 sa 169, ovde će biti 1, ovde 1, dakle dobijamo taj rezultat minus 1 kroz 1, odnosno samo minus 1, i to je rešenje ovog našeg zadatka. To bi bilo to što se tiče ovog videa, ne zaboravite da lajkujete ovaj video i da se pretplatite na naš kanal, mi se uskoro vidimo u nekom narednom videu. Pozdrav i sve najbolje!